Jel se prodaje piletina? A, ne prodaje se, no. Ne prodaje se. Niko ne kupuje? Ne kupuje, glavno se ne prodaje, ne smije se. Kolika je cena? A? Ne znam ja. Kako da znam cenu kad se ne prodaje? A? To nije moja. A čije je ovo? A žive vage. Koliko je piletina? Žive vage. Je žive li ove 100 dinara? Ali pala malo cena. Pa pala je. Ali kupuju ljudi, jel traže piletina? Pa traže, ali ne smo od ovih demokrata. Da su ovi, onda bi tražili. A se vi pašite da jedete? Ja? Što da plašim? Pa ja ću mrtvo da jedem, jebem se. Plašim, koga? Zašto se plašimo? Šta je s vama, gospođe? Plašim se. A se plašite ptičje gripa? Ptičje.